Moji, danas ćemo pričati o tri koraka koja su vrlo bitna ako ti hoćeš ne samo krenuti svoj biznis ideju, nego ako hoćeš opstati sa svojim biznisom, sa svojom idejom, ako hoćeš da sljedećih godina taj biznis raste, da možeš živjeti od toga 5 godina, 7 godina, 10 godina, da može porodica živjeti od toga i da imaš i volje to raditi dalje toliko i boriti se. Jer biznis, da ti kažem iskreno, nije stalno lako i dosta je tu borbe i ne ide samo to gore, nego ide nekad dole i gore i još malo više dole i nekad još više gore. Znači, to treba stvarno i strpljena i energija za biznis. Ali ako ova tri koraka ti sada vidiš, što ću ti ja sad napisat tu, i ako razumiješ, onda će ti biti puno, puno, puno lakše to znači, da ćeš opstati i da će to rasti. Ok, koja su to tri koraka? Prije nego što počnemo s tim koracima, ako ti nisi ovaj kanal još popratio, onda prati ovaj kanal, daj like, poslije ovog videa ako ti je se svidio, ali kanal prati ako hoćeš još više razumjeti kako biznis funkcioniše. Biznis ideje ćemo gledati na ovom kanalu, kako se treba sa financama, ako hoćeš opstati, ako hoćeš sa svojim financama biti nekad slobodan u životu, onda prati ovaj kanal stvarno, jer ćemo samo o tim temama pričati. Malo ću pričati o poslu u Njemačkoj, životu u Njemačkoj tu, ali većinom biznis, pare, investicije, tako dalje. Ako to zanima, prati ovaj kanal. I mene bi zanimalo šta ti radiš. Znači, to me stvarno zanimalo što ti radiš, možeš dole komentirati u videoklip, pa eto, ako imaš volje, napiši dole šta radiš trenutno, gdje živiš, jer ja stalno vidim ljudi ovo, prate ovaj kanal i gledaju, ali ne znam ko ste vi. Znači, ti ako imaš volje, napiši dole šta radiš trenutno, gdje živiš, jel studiraš, učiš, ideš u školu, tako dalje. To me zanimalo. Ok, ajmo krenuti sada. Prvi korak, što je vrlo, vrlo bitno mojim očima, je da ti prvo sebi odgovoriš zašto to radiš. Zašto ti taj biznis radiš, zašto si ti krenuo taj biznis, ok? Evo, to ću ti malo ovdje povećati u Word dokumentu. Znači, zašto si krenuo taj biznis? To sebi odgovori. I ako hoćeš samo krenuti biznis zbog para, da nekad zarađuješ pare, da budeš bogat, to, ako je to jedina motivacija, mogu ti odmah reći, to će biti vrlo, vrlo teško s tom motivacijom uspjeti. Jer, vidi, ako dođe nekad kriza neka, manje para zaradiš, klijenti neki kažu neću više s tobom surađivati jer oni nemaju para, recimo, i onda ti manje para dođe u tvoj biznis, kako ćeš onda izdržati tu fazu? Lagano ako sve ide gore, ako više zarađuješ. Ali ako je tvoja jedina motivacija pare i nekad bude manje para, onda neće biti više motivisan, razumiješ? Znači, tvoj zašto to radiš mora biti nešto drugo. Odgovori to sebi zašto hoćeš taj biznis krenuti, kome hoćeš s tim biznisom pomoći, šta hoćeš uspjeti, kako hoćeš živjeti u svom životu i kako hoćeš, znači, opstati s tim biznisom. Zašto to radiš? Ja, zašto, šta je to motivacija? Odgovori to sebi. I trebaš imati malo, i to je isto vrlo bitno za početak, zabavi. Znači, trebaš se moći zabaviti s time. Znači, moraš to i voliti na neki način, to što radiš, taj biznis. Ako nemaš volje nikako to raditi, ako jedina motivacija pare, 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 onda ćeš ući u depresije, nećeš biti sretan s time, tako dalje. To vidim često. Recimo, oni advokati u Njemačkoj, ili doktori u Njemačkoj, ili neki menedžeri od firmi veliki. Dosta njih imaju depresije. I dosta njih nisu sretni zato što su oni u toj poziciji što to radi samo zbog para. Dobiju dosta para, oni imaju dosta para, to nije problem u parama, ali zabava im tu fali. I ne voli to 100% ili ne voli 80%. I zašto to radi,
dosta ljudi, eto, samo zbog para, neki menedžeri i tako dalje, ako nemaju veći smisao u tome, nego samo pare, dosta dođu u depresiju. To vidim, često vidim ovdje u Njemačkoj. Eto. I to sa zabavom, to ne znači da ti mora biti zabavno sve, moraš se ustati i imati 100% motivacije, energije i tako dalje, tako nije kod nikoga, ne bi bio normalan da je to tako. Bilo bi stvarno nešto čudno s tobom ako se svako jutro probudiš i 100% imaš energije i ustaneš se i sve je dobro i stalno si sretan i nemaš nikakvih problema. Bilo bi nešto čudno s tobom. Evo, kada ja o sebi ovako mislim, ja možda imam 80% je zabavno i dobro i volim to, 20% je teško, 20% stvarno nekad nemam energije, i ovako imam i sina sada i to sve, znači imam obitelj i tu imaš neke stvari, znači nemaš energije 100%. I onaj, nekad nije zabavno, nekad klijenti nazovu, imaju neke, izvini, imaju neke probleme što stvarno nisu zabavne. Znaš, i onda oni su agresivni nekad i onda to ti moraš nekako taj problem riješiti, situacija nije fina, ili porez, onaj, dođe ovaj Njemačkoj se zove Finanzamt, znači uprava za poreze, možeš reći, ona dođe i hoće neke pare ili nešto se treba naknadno platiti i tako dalje. Znači 20% kod mene nije zabavno. Ali 80% moga dana mogu reći je zabavno, dobro je, volim posao, volim te klijente i volim to raditi. I znači ta zabava je tu kod mene. Zašto to radim? To ti isto mogu odgovoriti. Ja to radim i zato sam ja tu krenuo taj biznis kad ovako razmislim. Ja sam taj svoj biznis krenuo zato što sam htio biti slobodan sa svojim vremenom većinom i pogotovo slobodan odakle radim. Ja 95% moga posla ili 90% svoga posla radim od kuće. Ja radim odavdje iz poslovnog prostora koji je u kući kod nas. Znači, ja sam tu. Sin mi je tu, cura mi je tu, sve okolo. Znači, to je ovdje oko mene. I ne moram stalno biti na autoputu, putovati, voziti, u guži stajati i tako dalje. Ja sam to krenuo zato da budem slobodan. Slobodan sa svojim vremenom, sa s kime radim, sa parama isto. Znači, ja mogu i više i manje para zaraditi, to sve zavisi od mene. Ne zavisi od nekom šefu tu, nego od meni zavisi. I zato sam ja krenuo s to što radim. Šta radim danas? Eto, konzultujem onaj firme. Imam svoju firmu, mi radimo web stranice za te firme i ja onaj, i firme dosta mene zovu kad hoće nek, recimo, social media marketing raditi. Ako ne znaju kako oni krenuti na Facebooku, Instagramu, kako tu reklame praviti i tako dalje, onda dođu mene i ja management za ti, ja social media management radim za njih. Znači ja kreiram reklame na Instagramu i tako dalje, ja to menadžujem, ja to kontrolišem, onda i podučavam ako imaju pitanja neka, onda dođem kod nja i pokažem recimo njihovim radnicima kako se to radi, šta oni moraju raditi i tako dalje. Znači, to je moj posao što sad radim. I to sam krenuo zato što ću biti slobodan i tako dalje. Znači, moj zašto je tu i zabava je tu. I druga stvar, vrlo bitna, koja ti isto treba ako hoćeš krenuti, ne samo krenuti, nego opstati u biznesu svom, je znanje. Znanje. Vrlo, vrlo bitno. Jer recimo ja sam krenuo online marketing. I to je meni zabavno bilo. Recimo, na početku je bilo zabavno, ok, to sam nekako volio, nekako mi je bilo zanimljivo. I to sam krenuo. I sada ja nisam u zadnje 4 godine dosta znanja dobio je. Da sam ostao na tom znanju prije 3 godine, onda ne bi moj biznis opstao. Ne bi imao taj biznis danas. Jer, recimo sad da odem ja u firmu, i on mene nešto pita, ja mu odgovorim, on kaže, pa to je bilo stanje prije 2 godine. Kako to možeš danas govoriti, Mateo? Zar nije to prošlo već? Zar nije to tako bilo? Facebook algoritam, bla bla bla. Zar nije se on promijenio? I ako ja sad tu sjedim i kažem, o, stvarno je, onda neće
On više surađivati sa mnom, jer on više zna od mene. Zašto će on meni platiti pare ako on više zna od mene? To nema smisla. Znači, ako hoćeš opstati u svom biznesu, ako hoćeš da raste tvoj biznes, onda treba ti znanje, aktuelno znanje, moraš stalno podučavati. Evo, u svom biznesu, pričam opet o sebi, da bolje razumiješ. Ja sam krenuo prije, eto, 4 godine otprilike i dan danas, skoro svaki dan gledam YouTube klipove o toj temi, social media marketing, online marketing. Podučavam se sa online kurzevima, kupujem neke seminare, čitam knjige, slušam podcast, pričam sa ljudima, idem na neke evente, čitam neke blog artikle i tako dalje. Znači, ja se stalno podučavam u tom smjeru od svoga biznisa. I ako tako, ako ti kreneš svoj biznis i znaš zašto ćeš krenuti i tebi je nekako zabavno to, onda trebaš znanje dobiti u tom biznisu. Učit, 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 učit da budeš ekspert tu. Budi ekspert i vidjet ćeš kako će onda biti laganije, laganije, laganije doći do klijenata. I više para ćeš zaraditi. Eto, to ti mogu reći, to je vrlo, vrlo bitno. I što ti isto još mogu reći, to je zanimljiva stvar. Recimo, zabava. Dosta ljudi kažu, a, trebaš biti 100% zabava, treba to stalno biti dobro, moraš voliti taj posao, bla, bla, bla. Ali realitet je na početku kad ti kreneš nečim. Nije bilo šta, neki dobri imaju neki talent pjevati i oni voli pjevati i to je okej. Okay. Ali recimo normalni ljudi sada što nemaju sad te talente, bilo koji biznis kad ti kreneš, neće to biti zabava 100%, neće ni biti 80% kao što je sada kod mene, nego će biti na početku možda 50%. Znači, okej, okay, malo je okej, okay, ali nije ono sad 100%, ono, ali možeš sebi zamisliti oko toga biznis napraviti. I ako je to stanje da je okej, okay, onda je to već u redu. Onda kreneš tim 50% zabava, 50% nije toliko zabava i vidjet ćeš onda kroz tvoje znanje u toku godina će tvoja zabava rasti i rasti i rasti. Jer će biti laganije za tebe odgovoriti na neka pitanja, bit će laganije za tebe probleme neke riješiti, bit će laganije za tebe klijentima nešto prodati, jer tvoje znanje je veće i onda će tvoja zabava biti veća. Znači, ovo znanje i zabava, možeš reći, je u kombinaciji. Ok? Nadam se da to razumiješ. I tako je kod mene bilo. Na početku su ljudi mene nazvali, na web stranici imam ovaj problem. I ja se mislim, oj čovječe, šta sada? Znaš, šta sada? Sad ima taj problem i sad ako ja to ne riješim, taj problem, onda će biti više problema, možda taj klijent više neće surađivati sa mnom, tako dalje. To nije zabavno. To nije zabavno u tom momentu. A sada, danas, kad neko nazove i kaže, e, imam ovaj problem, šta je tu, sad možemo to riješiti, ja mogu odmah odgovoriti, možemo. Zato što znam, taj problem smo već 20 puta riješili. To nije nikakav problem za nas. Znači, to je za mene zabava onda njemu reći, ej, nema problema, slušaj, mi ćemo ti pomoći, daj nam dan vremena i to je riješeno. To je zabava. Jer si ti profesionalniji, kroz tvoje znanje više ćeš zabave imat i laganije će biti taj posao za tebe. Vjeruj mi. I biznes će biti laganiji onda. Ok, treća stvar, vrlo, vrlo, vrlo bitna za tvoj biznes, ako hoćeš opstati u tvom biznesu, tržište. Treba je biti neko tržište za tvoj biznes, za tvoj produkt, za tvoju ideju, za tvoj servis, za tvoje usluge. Treba biti tržište. Ako si ti sad neko što voli recimo, neke stolice iz 1820. godine, znači 200 godina stare stolice, i ti te stolice repariraš. I na ovom svijetu samo 100 ljudi to hoće tu stolicu i hoće da se reparira ta stolica, onda ćeš imati probleme. Jer je tržište malo. Onda nema koristi za sebe odgovoriti zašto, imati tu neku zabavu, imati tu neko znanje, biti ekspert za te stolice, ako nemaš tržište.
Ako nemaš tržište za te stolice, i ako su samo 100 ljudi na cijelom svijetu tu, što njija zanima ta stolica, onda ćeš imati problem opstati u tom biznisu. Ako imaš 100.000 ljudi, onda je već malo zanimljivije. Znači, već je malo bolje. I evo, od sebe opet mogu reći, ja imam u svom biznesu tržište. Znači, skoro svakom treba jedna web stranica. Skoro svakoj firmi treba jedna dobra web stranica koja funkcioniše. I treba firmama online marketing. Jer svi više i više ne investiraju u novine i tako dalje, nego hoće investirati u social media marketing, ali ne znaju kako to funkcioniše, da se pravo radi. I tu sam ja, pomažem i znači imam tržište. Jednostavno je to tu. Eto, to su ta tri vrlo bitna koraka i bitno je, i zato sam malo duže ovo pričao kod toga, da ti to razumiješ. Ako si to sada poslušao, onda si razumio. I onda znaš od svakog biznisa koji hoćeš pokrenuti u budućnosti, šta je tu bitno pogledati prije nek što taj biznis kreneš, pogledati ta tri koraka i odgovoriti to sve i vidjeti imaš neku zabavu, možeš se podučavati tu, neko znanje dobiti, ima li knjiga od toga i tako dalje, ima li tržište. I onda možeš vidjeti ima li neka konkurencija tu. I čim ima neka konkurencija, onda imaš i tržište, onda znaš, ok, tu ima mogućnost ući u taj biznis. Eto. Nadam se da sam ti mogao pomoći s ova tri koraka. Eto, i ti meni možeš reći šta ti misliš o tome, jel se svidilo. I onda se mi, nadam se, čujemo, vidimo u sljedećem videoklipu. Ćao i sve najbolje.